O, ja bože, zvoni mi mobilni telefon. Samo trenutak. Da ste blizu. Svi moji moćni ređeni, dobrodošli u Forest epizoda broj 2 sa Dadom je Badom. Gde si, Dado? Evo do. U žbunju. Zviždim ko kupus. Da ne kenjaš kojim slučajem? Ne, ne, ne. A, moram da jedem, ću da izginem. E, jebiš nešto zjelo? Imam. Daj mi nešto da pojedem, pa onda ti nastavi dalje. O bože, će daš nešto bre više da pojedem? Tako, baš si zlatan. Hvala ti, baš si cool. E, tako, znači, ovde je bila kuća koja je nekako razorena. Neko ju je sjebao, da li je Dada je Bada ili sam ja, nemam pojma. Uglavnom, našli smo jedno predivno mesto, u stvari Dada ga je našao. I sad pokupimo ovi konopci, idemo odmah tamo. Ajmo odmah tamo pa ćemo pričamo ljudima usput. Gde su naše... Evo, sa voće se trkamo. Ja, bože, zvoni mi mobilni telefon. Samo trenutak. A, opet sam zaboravio da snimam. A, užas. To ćemo ponovno. Ne, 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 cepaj, cepaj, cepaj. Nema. Nema više ništa. Moram malo da rekonfigurišem moje tastere za snimanje, ali evo, nema veze. Šta je, šta je? Jesmo stigli? Novo mjesto, da, da. Jej! Evo, kako jeba zono. Da. E, tako, sinovi, ovo će bude naša nova jebena utopija ovde. Ovde će da napravimo đavo. Šta će radimo, ogradu go dole, a? Ne, dole ćemo napraviti džakuzi. A, hoćemo da ograđujemo ovo, nećemo. Čekaj, čekaj, da izvadim kofer ovaj. Počni sa planiranjem. Što sam ja krvao? Ček da se operem. Mogu se operem malo, a? Da. Uuu, yes. E, dobre. Šta kadaš, Macova? Na ovom drvetu vamo, da napravimo kuću i da okrenemo prema vodopadu. Pa stavi ono belo da vidim kako si zamislio to. Ja a, udaram... kanibal, kanibal, kanibal. De? Jete mu. Prošao, prošao, prošao. A ja sam mislio da će tebe napasti. Neće, neće. Za tebe. Sva sreća pa brzo reaguješ. Evo ga. Uzivamo štapiće. Čekaj. Mm. A zašto možete iskoristiti ova jebena lijana? Ni za šta, a? Samo za štapići. Kako ne mogu, bog te... Šta je bilo? Čekaj. Ne da mi da gradim na ovom drvetu. Opet čujem nešto, stani. Možda malo zabagovalo, moraš malo da... I ovo vreme mi blinkuje. Moguće, moguće, čekaj. Ne znam. Bože, što mi secka nešto. A, roknu si ovog... Evo kuk. Evo uzu sam ga ja. Ne, meni si ovo vreme blinkavam na ovom mjestu. Čekaj, ja ću opravam, stani. Sad ću da vidimo. Čekaj da nađem ovo... Evo ga. Jesi uspao? Jedva sam postavio. A gde si ga stavio da se okreće kao? A, prema vodopadu. Odlično. Pa ne znam, će biti dosta dobro to tako napraviti. Ma, će bre, kako neće bre, Đorđe. Mi smo profi, oviš. Vidi bre kako gradimo, sine. Viš kako, ovo je super gradnja, ovo je dobro, brale. Idemo ko miševi, čoveče. Mislim, mravi sam teo da kažem, mravi. E, sad. Evo ga. Gde je još ovoga, jesi ti potrošio svoje? Da, da. A ti si potrošio moje. I šta, baram drveće? Sad ću ga sačgam. Beži, tamo će padne na kuću! Gle sad. Evo ti manijače, pogledaj šta si uradio. Pogledaj ovo! E, nije završena, je. A da je bila završena, sigurno bi palo, znaš? 100%. Ja sam gledao sam kad će pasti. Zato se obara na kontra stranu. E, beše, ej, znaš šta su mogli u onom kampu da provalimo? Ali zajebali smo se. Da nađemo sekiru, onu metalnu, pravu. E, ona nije u onom kampu, znam ja gdje, u kojem kampu. U onom malom, pa našao sam i ja jednom bio, zato ti pitam. Ja ne, a... Ja nisam našao u kampu, ja sam je našao u špilji, ja i Sale. Pećina, misliš? Pa ne znam, sad ćemo. E, ali ovo je super ovde mesto, znaš? Je, je, i možda odlično, bi stvarno je. Trebali da stavimo ogradu okolo, znaš? Oči, oči. Sad ćemo ogradu. Obaramo drvo. Obaramo samo. Deće, bre, će da mu udariš, bre, u ugla. Yes. Evo ga, kanibal! Dođi vam, oca, ti imem, dođi. A! Dobre, ne nisi baš mora da dođeš odmah.
Gotovi. Ostavi ga nek se suši. Evo, bavšemo ga vam ispod našeg drveta. Može. E da, nemoj tu da nam smrdi, nego... Ma ne, onda ću u vodu da se okupa. Moram još da vidim zašto mi ponekad zasecka. To moram da vidim kako da sredim malo ne, da optimizujem. Ne, ne možeš, to je do igre. Aha. Ja sam sad smanjio dosta i ne vjerujem da bi mi čekao zbog toga. Da, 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 moguće. A kaži mi šta ćemo, će možda da sečemo drvca, a? Ajde. Ne mogu ovo postaviti. Koje? Šta ne možeš? A za smolu, ono, glupost. Dobro, ali trebamo vatru jednu da napravimo, znaš? I to ovdje ću nastaviti. Ovo, ovo treba li postav kad... Hoćeš ti postaviti prvo? Šta? Evo ga neki jebeni daždevnjak tamo, mogao bi da ga sačgaš. Ovaj sip kolektor, ono, za... Sad će da imamo. To. Šta će ti jebeni kamen? Malu vatricu sam ja napravio, sine. Imam dva ova daždevnjaka. Tako je. Vi se tu dimite dok se mi ne vratimo, gde si, sine? E, tu sam. Ajde sad, šta radimo? Sečemo drveća, a? Čekaj, ajde, hoćeš probati postaviti. A šta će nam to? Zašto će nam to za smolu? A, da, da, to je kada, bar mislim da je to, to nisam siguran. U kojoj je to stavki? Šta je to? Utilities? Šta je to? Aha, sub kolektor, to? Da, da, da. Aha, okej. Okay. Da, da, evo ga. I na ovo drvo postav, ako možeš. Pa meni je belo, samo mi kaži kako se to, gde se postavlja, na koji deo drveta. Pa, bilo akcije. A, kapiram. Ti uspio? Pa mogu da ga nabijem i u drvo ili, treba da bude u drvetu ili kako? Ne, u drvetu. A ne da mi, vidiš. Možda mi ne da zato što je drvo, na drvo već iskorišćeno, znaš. Da, lako moguće. Dobro, ajde ništa, sečemo ovo drvo ovdje, čekaj, a? Ili ne? Čekaj, nemoj to drvo. To ćemo ostati možda. Šta kažeš? Pa nemam pojma. A ovo stio tvoj. E, hoćemo ovako, gledaj, evo. Hoćemo vam na ovom dijelu napraviti stepence do gore. Pa ajde, nego ja bi ovo dogradimo što pre, znaš. Ajde, a onda moram vidjeti koliko ćemo ostati za... Pa, stepenice. A gdje hoćeš da staviš stepenice? S koje strane? Na ovom dijelu, znaš. Da idemo gore, da ne moramo stepenjati. Ali nemoj preko vodopada, nego ovdje onda staviš, ne, znaš. Ne, na ovom dijelu, e točno tu. Pa pravi, ovako. Ajde. Ajde, ja prvo ćemo ugraćemo. Da, da. S one strane krenuti ograđivati. Da, da, što manju ogradu pravi, ogradu samo oko jezera da imamo, znaš. Da stignemo do uveče, da... Što ovako slabo udaram, bre? Ajde, bre, kovi ga, bre. Evo ga. A, bok te, hoće ja uspjeti toliko malo, a? Ja baram, ti samo pazi. Hungry sam, jebao me hungry, idem da jedem, sad ću da ga... Evo ti, ček samo da pojedem ovo sranje. Gde je jebena vatra, evo je. Kako idem na eat? Ej, pa šta je sa ovim gušterima ovde? Šta je bilo? Kako da ih uzmem? Aha. Okej, okay. Idem nazad. Nećemo sve drveće rušiti ispred baze, a? Nemam pojma, ajde ja samo da ćeš u ovo da stavljam drveće ili šta? Da. Da ne moramo, više nam stane, pa... Ajde, da. Ajmo. Ovo je ekstra. Prelep ambijenta, gde se mi nalazimo? U koje je ovo kontinente? Ili ima neko ime, nešto? Nema. Ono gde se kao odvija radnje i to, nema. Nam po, valjima. Nisam siguran. Ja, udari me u glavu! Oh. E ti skine helte? Mislim da nije. Ne, nije, zadnji put. A gde sam kolica stavio? Evo ih. Beše na C.
Ne znam, jesam rekao na početku klipa da mi je ovo novi kanal. E, nisi, nisi. Evo, onda govorim sad, novi kanal, Macolo me naterao da napravim novi. Za zbog čega sam te naterao da napraviš novi? Zbog imena, nije mi bilo dobro imena, ono. Zato što ja nisam mogao da te nađem posle 4 pretrage. I zato što smatram da je Dada jebada baš do jaja ime. I baš odražava tvoju ličnost, onako nekako dolaziš do izražaja. Ako ti tako kažeš, Čika Macola. Tako, tako, Čika Macola, može to čika, čikim ti ga. Gde je ovaj đavo sad mi otr... Ovo drveće ko da ima federi, sine, znaš ti to? Poskače. Da, da, da. Čudno neko drveće. Samo da mi blago meni ovo ogradimo. Ovo će biti puno bolje mjesto nego ono. Da, ovo je fenomenalno mjesto, znaš. Ovo je super mjesto, vidit ćeš. A ima još mjesta, samo... A nije ni mala mapa, dosta je velika ono. Pa slušaj, kad mi ovdje napravimo naše malo utvrđenje, mi posle možda radimo šta god hoćeš, razumeš? Da, da. Meni uopšte je ono... Evo još mogu u sljedećoj epizodi... Dobro. Otić do špilje tamo, pa cijelu špilju ono istraži da pokupimo pečatno željezno. Možemo? Da kažeš. Pa da, može. Što da ne? Ja volim pećine, ja sve nadam da ću Batmana da nađem. Evo me. Stižu drva! A ovo sa drvima je do jaja. A, ne mogu da stavim. Mogu, je. Idemo! Ne znam, ovdje je multiplayer igrica. Mislim, ono... Ne, super igrica je... A čekaj, ovo nije multiplayer, samo co-op, a? A, co-op, co-op. A ima neki serveri, ali to su co-op serveri, ništa ono posebno. Bez veze, ono, ono. Da. A kaži mi, ove paljeve možda izvadimo, a? Da, da, samo udaraš po njima i... Odlično. Odlično. Ne, ovo će da bude super, ovo će da bude baš kako treba. I manje je, znaš, nećemo da trošimo toliko drveta i vremena na ovo. Vid kanibala. Gde je, ne znam. Ispred mene došao. E, je ti rekao nešto? Nije stigao. Kaži mu da snimamo i da nas ne maltretira sad. Nek dođe posle ako će da jede. Kaži ću ja... Ne mogu E da na njega da ga pokupim. Ne možeš, nije zabagovao nešto, šta? Ma je. Ja ne znam, nisam siguran. Šta je? Aha, evo ga. Nisam siguran, ako ostavim kanibale na mjestu. Dobiješ kosti od njega. A da li to privlači druge kanibale? Ne znam, nisam siguran. Jer od kosti upgradeaš koplje, ono. Aaa, koski ti. Gle, odpazi, ide drvo ka tebi! Aaa! Vidio ga telo. Vidio. Vidio, da da. Aaa, odlično. Da, da, igrica je stvarno do jaja, majke mi. Da si mi ranije rekao da je ovoliko dobra, mislim da bi je ranije kupio. Ima, sad ne znam, bili su, čekaj što zašto mogu. Bili su neki dijelove mape koje nisu otključane, neki otoci, sad ne znam da li je to otključano i... To je još kad sam ja uzeo. Ne znam. Ne znam da je to otključano sad, pak se ne vora. Ne znam. Postoji samo jedan način da sada viš ovu stranu smo već... Presam. Ovu stranu smo već skoro ogradili, evo ovdje drveće imamo još gore. Odlično. Idem ja po još drveća. Evo ja ću vam nešto napraviti za hranu. A! Ujebem ti mater. Gdje? Evo kampusom. Jebem te škrbavu. Gotovo je. Ima još neko, a? Evo ga! Beži! Pas me, Maco. Udari ga, bre, majku ti! Jebem, bre! Beži! A ja se plašim da tebe ne zveknem, zato ga ne udaram. Pa ne, samo urokaj. Ej, dao antibiotike, ej, ajme dalje. Pa to je dobro, oni znaju i hranu dropati. Da. Ja uzimam ovo i krećem. Jel praviš to za ograđivanje, a? Samo, čekaj da napravim za hranu onaj. Ajde.
Praviš zamku, šta? Ne, ne, za hranu ovaj, kako se zove. Za sušnje. A vidiš, ja dobijem stikove, čim sečem drvo dobijem stikove, šta? Da, da, neka dobiješ. Pa vidiš, ovo sam dobio. Mislim da ne dobiješ i u inventor, nisam siguran. Ej, ovdje ima neko malo jezerce, neka barice, znaš? Nemo zedat. Da, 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 ovdje. Tačno mene zajebavao onaj field of view, znaš. Sad kad sam stavio ovako, mnogo mi lakše nekako. Na koliko si ga stavio? Pa nemam pojma. Nešto malo više od pola. A da, ovo je profi. Ej, dobio sam, evo ga pero. Sad ću napraviti luk i strele. Znaš da ošte ne moraš da ubiješ? Oće valjati vakmac ova. Čekaj da samo pokupim ovo drveće. Da ovo... Gdje si? Da, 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 da. Samo cepi sine. Da neće biti preveliko, ne znam. A neće, ajde, šta preveliko? Neće biti super. Pa ne, samo gledaj, idi uz obalu. Uz obalu tog jezera, što se kaže, uz taj kamen. Nemoj mnogo da ideš okolo, znaš. Lako ćemo mi posle da proširujemo to, znaš. Ali moraš rušiti to, treba... Nemam pojma. Ako imaš stikova, imaš vamo u čošku da sagradiš. Ako imaš kod sebe. Šta da sagradim? Gledamo vi jebeni daždevnjaci da ih pobijem. Dođi vamo te sačgam bre. Tako je. Gde ovaj drugi? Aga. Ima još koji? Nema. Odlično. Ja napravio sam bombu jednu. Tako bombu, zašto bombu? Dobro, malo se baguje, ali nije strašno. Evo me. Opet daždenjak pobiže mi! Dođi vamo bre! Tako je. Nećeš ti njega uvati. Uvatio sam ga. Neću džoku. Da, da. Vrati se! Floki, štaš gore? Cijepam druge. Ja ću sad da probam. Gdje je ona vata što smo zapalili? Ne gori više, a? Ne. Što? Moram samo da... Grio sam, bio sam na jednom serveru. Išao, trolovao sam likove, zjebavali, znaš. Napravili su logorsku vatru, znači nije ono malo, znak, campfire, nek baš veliko. Dobro. Znaš kako pre dobro izgleda, bog te ono... Pa dobro, možeš da... U kampus napravili svoj, napravili sve veliki kamp, znaš kako pre dobro izgleda. Nemam pojma. Evo ja stavljam ovo sranje da se pečke ovdje. Mislim da njih svjetlost odbija te kanibale, da bježe ovdje. Mogući, ne znam. A meni baguju ova kulica kad god hoću da ih nekako... Jesmo mi napravili kućicu, jesmo? Jesmo, jesmo, odmah čim smo došli. A da palimo onda mi ovaj gore da spavamo, a? A, mislim, ne moraš odmah sejvat. Šta misliš, da ne mogu? Odmah da sejvaš. Nemam pojma. A, bog te, prevrnuo sam. Kako strašno. Šta si bre prevrnuo? Ona kolica, ozmino. Da, da. Ja kad god hoću da ih uzmem, pojave mi se u vazduhu pa se spuste dole. Da, da, pa to je i meni isto. A prije si puno bugova, znaš, ono, užasno, nisi mogao nekad ni pokupiti. Znači, još će kažiš da je ovo još dobro. Da, ovo je odlično sad napravite. Da, samo što ja... ih i ne vidim. Sine, ja moram da idem unutar zato što kontam da ću da najebem ovako. Ovaj, zato što ništa ne vidim, znaš. Šta gradiš to? Evo, campfire veliki. Veliki, aha, evo ti imam, koliko treba debla? Evo, još 4. Evo im ja 3.
Misliš da ih, da ih debla, da ih, da ih... Da, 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 i odbije. Ajde, koliko fali, još jedno jebote. A, ne vjerujem. Pa ćeš da sečeš ili ja sečem? Evo, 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 sječem. Da, imamo još samo... Strnjika, napravim ja torč jedan. Ja ne mogu, ja nemam to za torč. Kako nemaš ovoga? A nemam stikova. Imam ja. Dame, gdje si? Pa si napravio? Da, da. A šta je ovo ovdje? Ruka, šta je ovo? Zec. Nešto si ubio zec, a? Ajde, daj još tu jedan jebeni balvan, gdje? Pa donio sam ja balvan, ali treba stikova. Koliko? Evo ga bud. Dobro, i sad. Jel ta vatra se istroši, moraš da... Nisam siguran. Če idemo? E, znaš kako mi se vidi vatra? Od vatre plamen, pa kad otvoriš inventory. Aha, da, da. Ajde, hoćemo. Šta je tamo zec? Šta? Imamo gore, a? Ja vidim, da, da, da. Da vidim da mogu, može se. Šta? Od spavata. I vatru samo. Jeee. Znači da spimo, a? Dobro. Može. Čemo prvo sejvujemo ili spimo? Prvo ću sejvujemo. Ma ja ću, ja sam odmah išao spavati. Ja sam prvo sejvovo za svaki slučaj da se posle ne zaznem i sad ću da... Yes, evo ga. Dobro jutro, dobro jutro, jezerce. E, ovo je super, sine. A idemo dalje. Gdje ode bre? A ne ovo je, aha, znaš šta je ovo biomac ova? Šta? Zec proletio kroz vatru i odmah se ispeko. A duša mala, moguće, a? Da, da, sad sam ga odmah pojeo drito, ono. Meni je djelovalo nekako sveže. Malo mi je ovo izbogovano, ali nema veze. Dobro. Imam mjesto kod sebe, nema. Odlično, super. Šta smo odradili da vidimo? Aha, dobro. Znam da sam ja junački sinoć ostavio ono moje. Sa drvima, tu negdje. Aha, ovaj. Evo, ovdje imaju dva drveta. Gdje treba da idemo sad? E, čekaj, zapravo, gdje da ja ovo gradim? Da napravim za... Da. Samo ga tu pravo spiči, samo ga tu pravo spiči. E, stavče je jedna vrata odmah, to znaš. Dobro, ajde. Fenomenalno, da imamo, tamo ćemo to da ogradimo sad. E, evo ga, ovo moje čudo, tu sam ga stavio, bravo za mene. E, to je moje čudo. Ne. To je moja biciklina. Aha. A sad bi si ti vozio na tuđem biciklom. A, evo ga, ovo moje duše, nije ovdje moje. Ne. Ovo je jebeno, tri debla ovdje imaju dole. Jesi namestio to što treba da ubacimo? Da. Odlično. Imamo ovdje sam vidio tri debla u jezeru. Ne znam kako mi je to prošlo. Promaklo mislim. Džabe si se... E, čekaj, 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 čekaj. Šta je? Odvam. Čekaj. Evo ga. Da... Nosim debla. Gde si? Aha, šta? A čekaj, gdje sam ja ostavio moje? Stani da im gdje sam moje ostavio. A gdje da odi pokup ovo? Šta je? A još ovaj stik vam. Dobro, uzu sam ga. Pokup ga. A šta će mi koji kurac? Imaš i vam. A zašto sam išao po jebeni stikovi? Vere, nije to stik, to stikoplje. A da, moraš jedan pokup, ne znam kako. Da, jedan sam. Ne vesi. Čekaj, gdje sam ostavio ovo moje za drva jebena jebote? A čekaj, ja ne znam gdje... A ništa, u kampu ništa. Ti je, u kampu ti je, evo, tam kod velikog ovoga, kako se zove. U campfire-a nije. Je. Pa ne vidim ga, evo, sam ja mutao. Kako ga ne vidiš? Pa ne vidim ga, aha! He, pored vatre. Jebe mu ja mater baš. Ajmo, ajmo! Cepaj drva! A ne, nećemo mu zamijat ništa, aj stari čovjek. Turim ti ja na kurac baš, znaš. Ko je star? Stari čiča.
Da, tačno, pravo si, jo. E, mislim da ti se pokvasila drva, sine. Jesu gura, a? Nisam ja, a! Jo, hvala, to, tako se... Pa ja, kakav... Pa kad ti dođe ispred noge, ti ne bi pokupio, šta? Nek, nekaj. Neka, neka, kidiš i na drva. Sobali ga, milutine. Evo ga, pazi. Čime bre, od moja drva, vidi ga. Evo, ti imaš još dva gore. Govno, jedno smrljivo. Evo, prdno sam. Ko se to čuje? Kanibal. Opet. Pa kad će više jebeno da nas se okanu? Dobro je da nas napada i sise. Je, da, e, si ti beše fin u klipovima, ti ne psuješ, ali tako? Ja. Da. Jako. Ja, znači mene mora da mutuješ, bip bip, bip bip. Zašto? Znam, pitam. Sim, ja volim ovako prirodne nisi... klipove kad... Mada i nisam psovao nešto danas. A n... nisam... Trebao ti gledat onaj klip Rage, gdje sam Rage-o. Ajo, bro. Bam! Ajo, vrata vam neće ispati dobro, bok te. Šta neće, ispadne dobro? Vrata. Slušaj, sine, ti si chief engineer now. Tako da, što se mene tiče, ono... O, kako lepo izgleda. Ispašće nagrbao, ne znam kako to. Brdo ovo glupo, mutavo. E, nema veze, kako god izađe, bitno je da ne mogu da uđu unutra. Ovi... Aha, problem je što ja mislim da mi nećemo moći ući, znaš. E, pa mi neće da izlazimo onda. Evo, gledaj. A, gledaj, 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 sopalilo se! Kako je, mogu sada pokupa? Pa mogu da uzimam drva, šta me briga onda baš. Hajde mi vrate baš oči. Oči, oči, ja. A sad prvo izić. Što? O, ma super, bo. Profi, a? Pa ja lepo kažem. A ja se cimam. Pa. A, mogu kamen da stavim u ovo, nisam znao. Da, kako ne, sad obrnem ovo sranje? Kako da ga obrnem? A, e, stisneš naprijed. Aha. Šta je glupo? O, čekaj da vidim gdje sam. Ovo izgleda fucking fabulous. Da, ovo izgleda super, sine. Meni se baš sviđa. I ovo drveće ovde što imamo pored kampa, to nećemo ni da diramo, a samo ćemo ovo ovde na... Da ne, ideš, ovo, e, nemoj, nemoj što... toliko, gdje će toliko. U stvari, dobro je, dobro je, dobro. Ah. Ja, nemoj ići odavde, idu odavde kreni. Ovdje ću da cepam. Od vrata, od, ne ne, od vrata kreneš stavljati. A da, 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 dobro, možda, dobro. Možda, možda bude predugačko, znaš, ali mogu skratiti. Aha, dobro. Dobro, sad ne moram ni da koristim ova kolica, sad mogu ovako da ga... O, tako? Ajde! Evo ga. Beži, će patni na tebe! Vidi ga. Eee, da li je moguće? Najgore mi kad mi ispusti balvan. E, ali pazi, ovdje nismo završili s ove strane, da znaš. Pa idemo, pa da, da. Idem ja ovdje, ti cepaj tu, ja ću ovdje, ajde. A ne, ne, idemo to završi, znaš, da ne stavljamo tamo. Ne, ne, da, da, to ti kažem. Gledam sam koliko će biti dugačko, gdje će, ne znam gdje će nam stepence izići pa zato. Pa jebi ga, ako bude baš moralo rušit ćemo i to je to šta drajem. Zato gledam, a ne vjerujem ne. Smeta mi kolica muta. Gledam da nemamo nekog jebenog komšiva da ne znam. Znači fora krene da mi juri i ja se zaglavim brate. Ne mogu duđim. Da, ovdje je super. Okej. Okay. Znači to izići vaka. Hm? Ma ja mislim da će bude dobro to. Znaš. Evo sad malo gledam. Ekstra će da izađe. Jer beše tu imaju stubovi da gradiš po vodi, nema? A, ima da ti bude iznad vode. E pa to, to, to. Vidi bre kako profi obaram. Pravi sam drvoseča bre čoveče. Hehehe.
E, pet logova od ovog drveta do jaja. E, znaš? Od jednoga? Da, da, da. Profi. Da, ovdje nam fali još tri loga. Vidio, ne mogu C. Šta ne možeš C? A, bo. A moraš doći vam ovo strušnjaca? Samo da oborimo ovo drvo. Ajde, u kurac. Šta je sad? A, kanibal, jebe si mater. A beži od njega! I ja ga čujem. Jel da dolazim, šta je? Ne, ne, ubio sam ga ubio. Ne, hoću da zagradim ovaj prostor i sad smo sigurni s ove strane, znaš. A ne trebaš doći, srušio sam ga ja, nešto ubagovao. Evo ga, ovdje je gotovo. Imam još dva balvana ovdje pokupim i evo me stižem tu dole kod tebe. Vidiš? Ono tamo smo sve zagradili, sad smo ovdje. Odlično. Kolica, pa koji će mi džoku sa kolica? Baš ne mogu uvati neku ravninu ovih vrata, to je stvar. Pa dobro, nema veze. A, ja mislim to ti kad sječeš drva, ono kanibal opet. El opet? Da. Što pre da se ogradimo, sine? Šta je? De? Jebe mi je familiju, dođavam, dođavam. Bem ti familiju, deć, dođavam. Što mu treba? Ubagovala mi se sekira, šta je ovo koji kurac? Aha. Gledaj, gledaj! Od dvojca! De? Kako toliko brzo udaraš sekirom, bre? A, imaš speed na svakoj hečetu, znaš. Mem ti materu, pičku ti jebem. Lezi dole, majke, te ga da bijem! E, on ima neku glavuđu kod sebe, šta je ovo? A to ti je taj, njegov oružje. A to bolje od mog oružja, nije? A, je. Da ne znam kakvi mu je... Ne, ne mogu da ga uzim, nema veze. Možeš. Nema veze. Ajde, cepamo drvo. Ma ko im jebe mater, bre, ljudožarsku? Jel opet to neko? Mislim da je. Jel si to ti bio? Ne verujem. Mislim, ja jeste da imam razno razni glasovi, jel? Tako je, to! Opa, opa, Đurđo, vidi kako se... Idemo! E, izgledamo ko oni, kako se zovu, Asterix i Obelix oni? E, da, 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 da. Isto, znaš da oni na tu foru isto imaju gradnju. Sad će da obaramo i odavde. Ima tamo neki lik, ček idem šta je ono. A, nije dobro. Samo na dole se obaljujemo. Ovo će bude super. Neće oni moći da skaču. Ovo je najbolje mjesto. Da, da. Neće moći da skaču gore sa stene, neće. E, ali od ozgor mogu nam dosi ići. Ali dobro, i gor ćemo ograd zato što smo rekao gore. Ma da, da, ma da, bre. A, je, uskočet dvoje, to riješimo. Ete, ma nema veze. Evo me, tu sam. Daj mi ovaj đavo, evo ga, to je to. Da. Dobro. Samo sekund. E, ovi gušteri, pa jevate, tog ima po drvetu, to je strašno nešto. Da. Ali to je dobro. Da, da. Tam kod mene dole gdje sam ja imao prije, tamo ništa nije bilo skoro. Ja moram da jedem, ja ću... Vidio, ovaj pada na kontra stranu. A dobro, čitao sam da kažu da ne mora uvijek da padne baš pa tako, da. Znaš. E, a gdje nam je vatra odavde, gdje nam je hrana, jebote? Nestalo je, ako nema vatra onda je nestalo. A šta je ovo ovdje? Gušter, a? E, mogu da stavim gušter u veliku vatru? Ne. O, mora pravimo vatricu. A čekaj, ima, nemoj praviti vatru. Nego? Dođu vam ovo ćemo dovršiti, na vamo stavljaš, sušt više ti stane i neće ti ide spavno. A ovo misliš, a? Još 400 piće, fali. Tri.
Ćemo tu da ga šornimo, a? E, to. Mora, e. Šta sad ovdje ga stavim da suši? Da, da, mora. Dobro. Ajmo da... U stvari, ja nemam ništa za jelo, ja ću... E, evo ga gušter još jedan. Cakni, bre. Majke ti ga... Koliko mu treba da se osuši? Pa brzo bude. Onda, ekstra. Dobro. Da, imam ja medicine dosta. Baš je dobro mjesto, ja ne vjerujem. Da, da. Treba, a dobro da smo znali, trebali smo i prije vam krenuti, ali nismo mi toliko ni išli istraživali, mi smo vam krenuli igra. Pa da. U, ja sam, brale, ja sam pojeo, popio ovo sranje. Ovaj buz. Kako da znam da je spreman za jelo? Pa moćeš ga da pojedeš, e. A, sad nemam opciju za je. Pa ništa, moram ja vatru da napravim, čovječe, ja ću da ovaj... Moram ja jednu malu vatricu da kraftujem. Ono najbuđaviju što se kaže, čekajem samo da je, evo. Da. Da ću da je turim sad, ću turim pored velike vate, šta ima veze. I dva štapića, dva ova. Ne mogu ovo, ne mogu, aha, ovo mogu, evo. Kanibal. Gde? Tri. U. I ova sisa taj došla. Beži gore se penji, Dado. Dado. A? Gore se penji, dolazi u kuću. Pa ne, pa ne, a to ja riješim. Ajde kučko siseta, dođi. A! Ups. Šta si uradio, majke? Ništa. Razjebao si kapiju, sine. Nisam. Jok, pogledaj gore. To nisam bio ja, to su oni napravili. Šta, oni razjebali? Zjebam ja, slučajno. A, još jedna macova! Penji se gore, bre! A, neću se radi jedne da se penjem gore, to vamo, jebem ti. Čekaj, ja ću da ti pružam podršku. Tako, Dado, šorni ga, sine, šorni ga! Šorni ga, izašao si mi iz kadra. Tako je, tako udri! Si ga šorni, sine. Ja moram da stavim ovi daždenjaci jebeni da se peku. A ladno više nisu kod mene. Jebem im familiju. A, mora da jedem nešto ću da umrem. Gde je ovo meso jebeno? Pa na podršci. No ništa, ništa uvijek. E, a kako da vidim da se ovo sušilo jebote? Pa moćeš ga jesti, kužiš. Pa nemam opće, ću da umrem gladan. E, jebi ga. Ja mogu da ga skinem sa ovoga, ne mogu. A cova, pokidao sam u kuću opet. Pa ne, ti si nepopravljiv, ti si... Daj, gde da nađem daždevnjacijevi? Alo, gušteri! A dođu kod mene, imam ti ja hrane. Pa daj. Pa dođu kod mene. Pa došao sam. Evo iza tebe je jedan kamen. Evo ga daždevnjak, evo ga, dođi, dođi. Sad ću da te... Sačgam! Evo ti. E, požur, požur! A! Jesam, evo, samo udaraj tamo! Ja, popila se na drvo, kučka, vidi je. Pa Spider-Man, mamu ti jebem. Sad će da te sačgamo, dušo, dođi vamo! Ne, ajde, hoćemo ovo završiti, jo. Da, da, moramo da završimo, moramo ovo da sredi... Mikrokodil! A ne, to je gušter. Pardon. Da, da, mora da obaramo ovo drveće, ajde. Ne razlikujem gušter i krokodil, jebi ga. Da, hvala Bogu, velika razlika u veličini. Evo ga. A ja ću rušiti... Hajde, flokni saga šorni, tako je, sine. Dobre, gdje je ovaj balon, evo ga. Vrata gotovo ovdje. Kako je dobra grafika. Je, je. Sam sam ja sjevao, ja sam puno sebe smanjio, pa mi je malo... A, moraš to da namestiš. A ne, ja sam mislio da je to do mene, ja sam mislio da je do mene, kužiš. A čuješ ovu kučku negdje, ne? Ja sad je čujem. Dere se, sve ojebem nenormalno. Evo, evo je! Ovdje gdje si sekao?
Ješ je. Jebem li ti? Mater ti jebem. Oći, Đoku. Je li to Sisa, a? Ne? A Sisa je onaj mutant, ja njega zovem Sisa, on je Sisa. A što je Sisa? Pa ova ima pa Sisa, mutant. Lepe Sisi ima. Pa zato ja te ženske ostavljam tamo unutra, pokraj kampa. Aaaa. Pokraj vatre, da se ne ovade puno. Pazi! A ne mogu da verujem! Razjebo si, dado! Nisam ja. Ja snimljeno imam, ti sad kako hoćeš. Gle! Ti malo spio na masu, brale moj, a? A, Bog te. Drma ona rakija, vidim ja. Gle! Gle kako sam... Jesi vidio? Jesi vidio? Nimam snimit, baš sam gledao. What the fuck? A pogledaj, a čekaj, a ovo ovdje nismo gradili. Ajoj, brale. A ti sam zemavao sa kanibalima. Ti skriv, nisam ja. Pazi, ja sam malo ogradu sjebao, a ti zadnji put kuću nam cijelo sjebao. A sine, sam ti cepaj ta drva. Ja ću da ih ono tamo slažem. Evo ga jebeni daždevnjak, sad ću ga šornem. Mora ovo ovdje da zagradimo što pre. Znaš šta, što više gradimo, manje ćemo da imamo problema s jebeni kanibali. Ali samo mi nije jasno... Nije mi jasno kako oni mogu da, da li mogu da sruše ogradu ili ne mogu, znaš? Mogu, udaraj po ogradi i nanose... A to je malo debilno jebote, to je malo debilno mislim. A nije, okej, ali paz ti možeš repairat, popravljat, kužiš. Da, ali ti trebaju sirovine da bi repairao, tako? Ne, trebaš samo ovo drveta, onaj, kak se zove... Ono što sam rekao da napraviš. Onaj kolektor za to. Ne! Šta je? Ništa. Šta je bilo? Ne znam gdje će pas drvo. O, dobro je. Krenuo sam, sjekao sam drvo prema ogradi pa... Daj, palo drvo, nijednog balvona nema. Ja sam vidio balvon, čak odavde. Ja, nema nijednog. Kako da... Kako da se... Kako da se odmorim, bre? Jebote, ne mogu da sečem. Nemam snagi izgleda. Moraš sačekat da ti se vrati. A mnogo to sporo ide, jebote. Eno ih balvani tamo, lepše se vide po noći nego po danu. A malo duže gradimo radi macole, malo je sjebamo. Da, doma je, kako da nije. Jel nema, evo ga balon gore, vidim ga. Jeee. Kako nema ni jedan dobar film, bok te ne da ono strah. A da, ja pokupim drvo, ti mi ga uzmeš. Ne, ne bi znao šta ti se desilo, sine. A ona... Jesi ti napravio da ćemo mi da spavamo, sine? Imamo kuću... Pa gore na drvete, da. E da. Ništa, imamo da spavamo da svane. Ajdemo, ima kanibala puno sad. Gdje je kuća? A, evo je. Zašto ne mogu na loštom? Šta, zašto ne možeš? Ma ko da je bitno, dolazi vama da spavamo, sine. Hoćemo li danas? Evo. E, sad moram ponovno. Ninja. Ajmo, dobra ti sekira, brale. A što s njom sečiš? Ajde, nisam. Možda jesam, nemam ponovno. Ajde. Evo ga. Uhuu, dobro jutro. Nego onaj tamo se ucrvljao, majke mu ga. Znaš, ne mogu vamo podložiti ovo govno. Ma ko da je bitno? Ček. Ajdemo mi još malo imamo. Da, ajde.
Moramo da sačgamo ovo sad, brate, danas. Stavamo u sljedećoj epizodi, možda idemo dalje. A ti skrivamo zbog tebe. Ja! A ti? Tri puta rušio. Pazio, baram drvo! E, našo mod. Evo, ko bude igrao, ovaj, H1, ne H1, jebem uver kako se zove igrica. Forest! Forest, Forest, nikad nemojte ruš drvo prema bazi. Demonstrirali smo zašto ne treba da se radi to. Tučite na macolinim pogreškama. Turite macola na kurac baš. Alo, momak. Alo, izvidi deške, odi sad tebe, jebi ga, od drvo dole. Uf, hvala Bogu, pa loše centriram si, ne? Gle! Šta baca jebeno drvo? E, mislim da znam kako da skočim onako gore da ga izbagujem, znaš? Kako misliš? Pa kao malo pre što si vidio kad sam skočio. A, kad drvo padne, onda moraš skočit, a? Ne, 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 kad bacaš balon ima fora. Sad ću baš da probam kad ovo završimo. Da, već bi ovo bilo završeno otprilike. Pa, tebe se čeka, nije mene. Da, upravo si. Evo ga! Ovdje ne vidim ništa, samo jedan Bambi. Ne! Ovo je kanibal, nije Bambi. Ja mislim da je Bambi, majke mu ga nabije. Da. Ništa, ajmo ovamo gore. Da, ukosim vak, ili? Da, da, ukosi ga. Pa da ga što pre zagradimo, da možemo da... Vaka. Ma nema. Da, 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 da. Pazi, sad ću ga sobalim. Idi udaraj drugo jebeno drvo. Vidi ga, vidi ga. Da ne mogu da verujem. Da ne ide prema našoj bazi. Ispada ti drvo macala. Pa to ti kažem. Ne mogu, jeo sam neku slaninu pa mi masni prsti. Aaaa, jeb... Ne vjerujem. Evo me! Gde? Uplaši me. Dva komada. Dođi vam! Avak, ti se nemo bađi. Bavan. Dođi vam, oca ti jebem. Ajo, krepaću. A ne mogu me ubija! A da, da bre! A daj, kako možda me ubije? Imam jebenu sekiru u ruke, bre! Čekaj, revivač te. Osam tako. Jebe mi materu pičku da im jebem. E, ne more. Ma daj. Pa vidiš da se živ, šta? Pa ne, nego mi nije jasno kako jebeno me ubije kad imam sekiru. A imaš različiti ti kanibala, jedni su brži, ne znam. Evo ga opet! Juri tebe! Ušao mu, sad ću mu jebem, dođe. Pusti ga, meni ga pusti, bre! Slamu mu jebu pičku! Devaj! Još jemaco! Da, dođi. Digo ti se. Šta mi se digo, bre? Kanima, pardon. A šta ih nosiš tamo jebeno, će da ih pandlujemo? A dobijaš kosti. A ne, jebeno mora da završimo ovo ovde, ne vredi, ovo nas jebe. Ajde da ih pobaramo, samo i to je to. Evo ovde ima stablo, sad će ga šornemo. A evo ga još jedan, jebem ti. Majku. Pa zajebavaj ih ti dok ja ovde sečem. E to kod tebe se čuje tamo gore. A ja ga. A, nije se čuo, moj je mrtav. Aha, ovo je za medicinu. Dobre. Oboreno je drvo bilo prema ogradi. Vidio sam. Ja, znaš šta je zanimljivo? Ja kad gledam snimak, tek onda vidim ko je šta radio. Sad dok igram uopšte ne mogu da obratim pažnju, znaš. Evo me, stižem gore. Šorno si, mislim, ne? Evo, čekaj, ja sad... Kako me svaki, a? Šta, kako? Kako te svaki, šta? Svaki put me uplaši kad krene vrišta. Iscima me. Pa da. Ko je beš ono igrice što sam ja igrao bilo? I baš je onako odvar, da bre, onaj vaš glupi kurac. Onaj, World New Z. Kako tamo krešte kao retardi, brate, znači ono užas. A ne veze, ovde je super, mislim, ovo mi se sviđa, znaš. Nema nešto mnogo čudovišta, samo ti jebeni kanibali, malo mutanata i to je to. Pisam ovim lijepo.
Da, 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 sise, sise, sise. Siste mu ga, majke! E, ovo će bude super, brale. Mhm. Malo smo dalje od kućice, a? Evo, mjesto, čuje mi, čuje mi. Aaaa! Kod mene, kučka, dođi vamo, mamu, ti jebem! Dođi vamo! Svi su ti jebem, bre! Leži dole! Mnogo je spora ova... Jesi to ti došao pored mene, nisi? Nisam sam. Jure me, evo ga, ide ka tebi dole! A to ćeš ti riješ. Hoću kurac! Ti amateru. Pičku da ti jebem, bre! Trebamo načka tamo. Da. Jebem je familiju da jebem, bre. Uništi me, čovječe. A kako mi ubagovao sad karakter? Što? Ili mi je igrica za što upala, nemam pa. Ne znam. Kod mene je za sad okej. Koliko snije ovo? 50 minuta. Nema veze, mora se završi ovo, nema zebancije sad. A ne, ja neću katovat ništa. Verovatno ja neću. Nek bude jedan duži klip, šta ima veze. A šta? A mislim, tehnički super je, razumeš, ali pazi, veliki smo posao odradili. Ne, ali ja volim kad je, ja bar kad gledam na YouTube, volim kad je klip malo duži. Volim ja kad je duži klip, ali kad je meni prosječno vreme gledanja između 15 i 20 minuta i, znaš. Neko bi od ovog klipa napravio tri jebene epizode, bre, mi pravimo jedan. Ja svaki put, kad sam gledao nečiji klip, gledao sam ga do kraja, kužiš. Pa da, ti da, ali imaš likove koji premotavaju samo, razumeš? Da, da. I onda ti se klip i lošije kotira, znaš. Jo, nemoj, mojte, mojte, mojte. Dobre. Jel' moguće? Nisi, dobre. A nisam ja ti. Da, i to što, pa nisi, nisi, ne može da budiš. Ne može, sine. Da. Pričao sam, sigurno sam se obalio neko drvo ovde, ali nema veze odavde mi, ovo mi deluje mnogo bolje za udaranje. Ja ga udaram. E, a viš gore, nismo gledali, kak je gore? Pa nismo. Ajde. Što bi gledao gore? Pa smo gore rekli isto sagradnješ. Da, da, hoćemo, samo ćemo misla prvo ovaj tu deo da sagradimo, znaš. Ja sam gledao likove tamo na onom serveru. Oni su napravili ko neku zgradu, znaš koliko veliko bo. Zgradu? Da, da. Pa mora da vidimo malo, znaš šta, pazi, mi se još nismo toliko upustili. A dobro, mi smo tek krenuo igrati. U gradnju, znači mi mora da vidimo šta sve može da se gradi. A dobro, oni su većinu gradili custom building, ništa na sad. Pa dobro, i mi ćemo da gradimo custom building, daj samo malo da se uševimo, jebi ga, znaš. Mislim, pazi, mi smo sad tehnički batalili onu bazu tamo i došli smo i pravimo ovde. Pa da, mi da smo sve tri baze sad gradili, znaš koliko bi mi napravili, jebote. Pa to mi ti pričam. Ali nema veze, zapećemo dve, tri epizode malo jače i to je to, razumeš. Ali mada, pazi, ovo je super, tehnički gledano, pa gledaj. Mislim, super ovo izgleda, znaš. Evo, šta je još ovo ovde i gotovo, gradili smo sve. Ja bi se obalio ovo drvo ovde, ali neću unutra. Nema, ostaje malo drveća unutra. Da, da, nekima. Evo, uzmi se obali ti još koje, evo, ja ću ovo da kupim. Pošto sam bliži i nosim odmah, znaš. Ajde, evo ti onda. Dobro, ne mora baciš svaki jebeni balon. Ma daj, neću svaki igrat. A duško. Evo ga, odlično. Jedan, gde je drugi? Nosimo, e, pa samo još ovo, gle! Gde si ga oborio? Ovo je pao. Uf, dobre. E, gde na ovo probam? Nemoj da obaraš drveće ka jebenoj ogradi. Nije prema ogradi. Nego? E, ali nismo ni sa gornje strane skroz zakrpili, imamo još malo, znaš? Gde si? Aha, dole. Tu sam, tu sam. Sad će ga se obalimo, brale. Da, malo. Evo ga. Još tri komada ovde trebaju. Ćemo da sečemo gore, a? Nema više oborenih. Ima? Ne, nema oboreno ništa. E, pa ovo sam malo prepočinio da sečem. Opet nemam jebene energije! Zato što stalno trčeš.
A glad nije to, nego sam gladan, jebote, bog ću da umrem. A ima hrane tamo gdje se suši. Da, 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 idem dole. Morao sam se mutovat na brzinu. Dobro, samo ti cepaj. Telefonski poziv. Samo ti cepaj! Alo, ninja dosta. A nema se ljuti, što se ljutiš odmah, pa imamo kanibali će nas pojedu, bre. Ko se ljuti, ovaj mu kruti. Da. Pa znaš šta? Znam kako, ne znam, pa čuo aj, sam za tu. Aj, može da zabavi. Čuo sam za tu izreku ja, nije, sad ću pijem ovu vodu malo. Nema veze što nije čista. Da, a ne, ali ne skira ti... Pa da, samo kašiš malo i to je to, ništa strašno. A ništa. E, vidi, još ovdje gotovo, gradili smo je, znaš? Da. Tako je, idemo gore da se obalimo još jedno drvo. A kaži mi, jel manja drva padaju bolje, brže od debljih ili isto? A, isto ti je, sam manje daju. Ali moramo da vidimo u sljedećoj epizodi da odemo negdje da nabavimo... Dobro, sad će bude lagano, razumiješ, sad kad nam je ovo... Gle ga! Ja ne vjerujem. Ajde da zakrpimo jebene ruke. Rupe, rokni ti, ja ću ovdje dva. Još jedan, to je to, sine. E, ajmo sam na brzinu. Pa to je to, gotovo, nema više ništa. Nema više, ne idemo ništa, dolazi unutra. Ne, čekaj, sam da gore pogledam na brzinu šta ima gore. Hoće biti gore, znaš, dobro za grad. Da, pa gledaj. Ne valja ništa. Ne valja. Ne valja. Kladim se da izgleda jebeno fenomenalno, sad ću da dođem da vidim. Da imamo kako izgleda. E, a ovi panjevi i ovo kad traktor bude prolazio će se za glavi, brale. Oče. A i ovi dole u vodi koliko ima ovi balvana. E, me zajebavaš. Pogledaj. Vidi ono moje, ovaj... Kako je lepo. E, vamo moramo napraviti skakonu za... Da. Ali super je, da mogu da skočimo, sad ćemo. Opa! Yes! Aha! E, dobro, sad je vreme da odjavimo jebenu epizodu, sine, i to je to, a? Aha. Evo, ja ću prvi, i sinovi moji moćni rangeri, to bi bilo sve za epizodu 2 Foresta. Ako vam se video svidio, lajkujte. Šerujte i naravno, ako već niste, subscribeujte se. Ljubi ve macola. Kaži čao ljudima, sine. Čao, djeco.